Često smo tokom ove, ali i prošle godine mogli da čujemo vesti o velikim platama zaposlenih u IT sektoru, ali i brojnim pogodnostima rada u tehnološkim kompanijama, od kojih se mogućnost rada od kuće često ističe kao najčešća prednost u odnosu na tradicionalne poslove. Kakva je realna situacija na tržištu rada na kraju 2023. godine? Da li su uslovi toliko dobri kako se čine ili postoje faktori o kojima javnost nije upoznata? To najbolje zna Marko Vučetić sa portala Hello World, najveće baze poslova i poslodavaca u tom sektoru u Srbiji. Gospodine Vučetiću, hvala vam što govorite za Danju. Hvala i vama na pozivu. Na početku definišemo šta je to posao u IT industriji, u IT sektoru. To nisu samo programeri. Da, tako je. Generalno, kada pričamo o IT sektoru, prva asocijacija jeste rad programera u tom sektoru, ali mi moramo da znamo da IT sektor ne čine samo programeri. U IT sektoru vi imate vrlo često i prodaju, i project menadžere, i product menadžere, i tako dalje, i HR. Sve su to radne pozicije u okviru jednog sistema u IT kompaniji i sve to je jedan deo IT sektora u Srbiji. Tako da uvek ljudi nekako kada pričaju sa mnom pitaju kao programeri, a onda ispravim i kažem nisu programeri samo deo IT sektora, već je tu jedna velika, ogromna grupacija ljudi koji rade u tim sistemima. S tim u vezi, kako je trenutno odnos ponude i tražnje na tržištu poslova u IT industriji? Moram da priznam da je 2023. godina izazova u IT sektoru. Ne bih rekao krize, vidim da se kroz medije nekako provlači taj termin kriza. Ja ne bih rekao da je kriza, već izazovni period na koji je bilo prirodno da se dođe. Ne možemo kroz godine da očekujemo da rast bude preko 50-60 i više posto, pogotovo kod nas što se tiče poslova. U jednom trenutku je trebalo da se desi ta neka stabilizacija, tako da je ovo godina i pored te izazovne godine i godina stabilizacije u IT sektoru. Ono što je činjenica jeste da kroz ovu godinu mi vidimo 50% manje oglasa nego kroz prethodnu godinu. Prethodna godina nam je bila sjajna godina, ali već na kraju te godine, recimo u oktobru, novembru i decembru, smo mogli da vidimo te neke obrise krize na globalnom nivou. Dakle, kriza je bila na globalnom nivou i to je nekako uticalo na IT sektor u Srbiji, u smislu da su poslodavci već krajem prošle godine bili nekako oprezniji sa zapošljavanjem i da su zapošljavali samo one pozicije koje su im bile hitne i koje jednostavno su imali najveći impakt na sistem. Znači, nisu da je onda to kao i svako tržište, ima period rasta, period pada, stagnacije, u kom smo sad periodu? Tako je. Ja bih rekao da je sad faza stabilizacije, dakle mi ćemo, neka naša predviđanja za narednu godinu je da nećemo ići ponovo 50% u odnosu na ovu godinu sa brojem oglasa, ali neka predikcija jeste da ćemo se kretati rast da će biti negde između 10 i 15% oglasa. Pomenuli ste da nisu samo programeri, naravno to je tačno. Sada šta se najviše traži, a šta se nudi? Da, ono što kroz vreme mi vidimo da se najviše traže software inženjeri, software developeri i vrlo često mi kažemo da software inženjera nema krize u IT sektoru, tu su svakako i front-end developeri, back-end developeri, ali ono što mi primećujemo kroz neko vreme jeste da se sve više traže neke nove inovativne tehnologije i već sada možemo da vidimo ono što se zapravo dešava na tržištu. Sve više poslodavaca traže stručnjake u oblasti veštačke inteligencije. Tako da će to, ja se nadam, već u narednoj godini biti još primetnije na našim skalama koje pratimo. Ima li, kad smo kod veštačke inteligencije, već to je sada velika tema u Srbiji pa i u svetu, imamo li mi tih IT stručnjaka da ponudimo velikim kompanijama? Ja mislim da imamo i ono što često čujem jeste da su ljudi u svetu zadovoljni našim stručnjacima i da mi imamo i tekako znanja. Dobro smo pozicionirani, otuda nije ni čudo što ovako velike razvojni centri su baš otvoreni kod nas u Srbiji, konkretno u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i tako dalje. To je jedna dobra vest i garancija da mi zapravo imamo kvalitetan kadar i to je ono što nas drži da smo tako dobro pozicionirani u svetu. To se vidi po rastu izvoza IKT usluga. Mi sada govorimo da smo imali izazov u
u IT sektoru što se tiče zapošljavanja. Ali i ove godine ćemo imati rast izvoza IKT usluga nekih 40%, što je jako dobro u odnosu na prethodnu godinu. Ono što je činjenica, mi i ove godine imamo povećani broj ljudi koji su u IT sektoru. Dakle, ove godine imamo više zaposlenih u IT sektoru nego prethodne godine. Ali dobro, to opet nije taj onaj odnos na koji smo navikli od 50-60% rasta i tako dalje. Osvrnimo se sada na možda najvažnije što mediji barem ističu u javnosti, a to su plate. Nedavno je predstavljeni su rezultati velikog istraživanja u kojem je učestvovao između ostalog i Hello World, gde je ispitano mišljenje zaposlenih i kompanija, pa da se prvo pozabavimo zaposlenih, šta oni ističu kao najveće prednosti, da li su zadovoljni platama, koje su sve prednosti rada u IT industriji? Prva asocijacija kada kažete IT sektor su visoke plate. IT-evci se neće složiti sa vama da oni imaju baš visoke plate, već da su tu na nekom nivou. Oni bi više. Oni bi više, pa svako od nas bi uvek više. I to nije tako loše. Ono što je to istraživanje koje je sproveo sajt Osiguranik, Infostud, Hello World, Team Center, Resilient i tako dalje. Prvo što smo videli jeste da će poslodavci u 2024. godini, čak 53% poslodavaca se odgovorilo da će povećati plate do 10%. I to je u stvari ta neka inflacija koja se dešava, koja je na tom nekom nivou i to u tom nekom opsegu se poslodavci i kreću. Prosto kao i sve nije bilo realno ni da se plate baš tolikom brzinom podižu, tako da je i ovo ta neka faza stabilizacije na kojoj vidimo, ali ono što IT-evci ističu kao najveću prednost rada u IT kompanijama je svakako taj remote rad. Čak 89% njih ima mogućnost remote rada i to je jako dobro po sebi. Iz ličnog primjera ja obožavam da radim remote i to je jako dobra opcija. Pored toga, mi svakako moramo da kažemo da IT kompanije imaju nekako najrazvijeniji sistem beneficija, a da vam ne govorim kakve su sve to beneficije, ali mogu da istaknem privatno zdravstveno osiguranje kao jedan od najvažnijih benefita koje jedna kompanija može da ponudi, ali ima i tu gomila nekih važnih benefita o kojima treba pričati, a možda nisu na vrhu te liste. Ja konkretno uvek želim da istaknem poslodavce koji nude jednostavno pokriveno porodiljsko odsustvo u 100%. To je jako važno. Na taj način vi podstičete svoje zaposlene da rađaju, da nemaju taj problem da ako nisu 18 meseci radili na punom iznosu, da nemaju taj puni iznos koji bi inače imali kad bi radili. Tako da to je jako važno i to su ti benefiti koji možda nisu vidljivi na prvu loptu, ali moramo da pričamo o njima. Moraju poslodavci da se osveste i da treba da brinu o takvim stvarima. Pored toga, fleksibilno radno vreme, IT-evci vrlo često mogu da biraju da li će raditi od 7 do 3, 8 do 4, 9 do 5 ili možda neko drugo modifikovano radno vreme, onda benefiti poput fit pasa, teretana i tako dalje i tako dalje. Ali pre svega ja bih rekao da su to jedni dobri organizovani sistemi i da IT sektor nekako diktira tempo i nekim drugim industrijama, što je jako dobro, i ta otvorenost da vi možete da radite sa svetom. Mislim da je to jako bitno za nas i da naši ljudi tu beneficiju rada u IT sektoru najviše koriste i da najviše povlače znanje sa tog svetskog nivoa i to je najbitnije kod nas. A samim tim što ne moraju da striktno rade od kuće, da mogu da, pardon, sa radnog mesta, da mogu da rade od kuće, znači da ne moraju da se iseljavaju iz Srbije. Tako je, to je najbitnije da kažemo, zato što ja znam gomilu IT-evaca koji bi se potencijalno ocelili jer rade za američke kompanije, za nemačke ili tako dalje, ali jednostavno ti poslodavci vas ne primoravaju da idete van vaše zemlje, pritom uslovi su jako dobri i onda vi stvarno nemate razloga da idete iz Srbije. I to je ono neka naša preporuka i uvek kažemo ostanite u Srbiji zato što imate dovoljno oglasa i za posao, dovoljno prilika da možete da radite iz Srbije i da zarađujete poprilično dobre iznose. Sad ništa nije savršeno, naravno sigurno ističu neke stavke kao ne toliko dobre kao i u svakom sektoru. Pa šta je ono kao glavne primedbe koje imaju na svoje poslodavce? Vidite, baš sam sinoć pričao sa mojim društvom
i pričali smo o tome da je IT, odnosno programiranje, takođe rudarski posao. Vrlo često ljudi čuju samo one lepe strane priče programera i IT-evaca, a to su te visoke plate, dobre beneficije i tako dalje. Ali ti ljudi zaista imaju ozbiljan rad pred sobom. Znači, oni moraju da provedu ozbiljno vreme pred kompjuteru rešavajući određene izazove, probleme i tako dalje. Tako da, u poslednje vreme se sve više priča o mentalnom zdravlju IT-evaca i kao neko ko prati IT industriju mogu da vidim da čak ima mnogo događaja koji su na tu temu i vrlo često ljudi pričaju o mentalnom zdravlju IT-evaca i mislim da je to jako važna tema zato što očigledno da postoji neki problem čim se toliko priča o tome. Do skoro se nije pričalo o tome, ali očigledno je neko prepoznao situaciju, tako da bih ja istakao taj problem kao jedno ozbiljno stavku u svemu tome. Uzmimo nekog prosečnog građanina Srbije koji sluša ove vesti o visokim platama, o dobrim poslodavcima, o tim dobrim praksama i odluči da se prekvalifikuje za neki posao IT industriji. Koliko je to zapravo teško? Jeste teško i ono što IT industrija nudi jeste taj neki lakši ulazak možda nego u neke druge industrije. Međutim, i te situacije su dosta zavise od slučaja do slučaja. Bilo je mnogo primjera koji ljudi koji krenu prekvalifikaciju u IT sektor i uspeju da se zaposle u IT sektor, a onda dođu na taj posao i vide da zapravo to nije posao za njih. Upravo iz svih ovih razloga koje sam naveo. IT sektor nije za sve i nikada neće biti. To se tačno vidi na primjerima tih ljudi koji su se prekvalifikovali i videli da to nije za njih. Ono što je činjenica ove godine je bilo procesa prekvalifikacije i bit će ih sigurno. Međutim, ti mladi ljudi su možda za nijansu se teže zapošljavali nego prethodne godine. Ono što ja savjetujem jeste da ljudi koji se prekvalifikuju rade na konkretnim projektima, da ne bude to samo prekvalifikovao sam, naučio sam nešto na kursu i to je to, već da nađu neke projekte na kojima će raditi da bi nekako lakše došli do poslodavaca i do prilike ili da se zaposle u IT sektor. Istraživali ste i kompanije. Mene interesuje, međutim, koji su najveći poslodavci u IT sektoru u Srbiji? Sigurno, među njima ima velikih firmi kao što su Microsoft, Google, pa Apple, sigurno. Tako je. U Srbiji imate gomilu velikih poslodavaca i to je jako dobro. Ono što mi vidimo kroz godine ko su tako najpoželjni poslodavci i ja slobodno mogu odmah ovako da kažem, prva dva mesta uvek zauzimaju Microsoft i Nordeu, sad na treće mesto se onako menja ta situacija i uglavnom bude neka nova kompanija, ali da, dva najtraženije poslodavca u IT sektoru su definitivno Microsoft i Nordeu. Zbog svih tih nekih modela, načina rada u tim firmama, znamo koliko su i poznati i koliko su dobro organizovani i jednostavno vi kad dođete u Microsoft i Nordeus, to vam je isto da žargonski kažemo kao da ste došli u Real Madrid, a da igrate fudbal, tako da. I to je, pretpostavljam, i prednost kada neko radi za neku veliku firmu koja je svetski pozicionirana na visokom nivou, to znači i sigurnost posla, ne samo dobra primanja. Naravno, sigurnost je jako važna, pogotovo u izazovnom periodu. Mi moramo da kažemo da bilo je otkaza i u Srbiji. Bilo je otkaza i u Srbiji. Na globalnom nivou na početku godine je bilo preko 100.000 otkaza. U Srbiji dosta manje i uopšte se nije preslikala ta slika sa globalnog IT tržišta gde je bilo masovnog otpuštanja. U Srbiji je bilo otpuštanja u onoj meri, u nekoj normalnoj meri, da tako kažemo. Gde su se javljala ta otpuštanja? Javljala su se uglavnom u outsourcing kompanijama koje su IT rečeno, jednostavno imali taj bench. Dakle, bench je gde se ljudi čuvaju da bi bili spremni za projekte. I onda su te ljude koji su držali spremne za projekte, a nisu radili, morali nekako da seku, tako da zbog toga je došlo do tih nekih otkaza, ali ja kažem, nije ih bilo mnogo, možda 1-2% od ukupnog broja zaposlenih. I za sam kraj, imali optimizma što se tiče rasta sektora rada u IT industriji u 2024. godini? Apsolutno, da ima i IT sektor će ostati najbrži rastući sektor u Srbiji, doprinosit će i mladim ljudima i ljudima koji žive u Srbiji, to je ono što je poenta cele priče. IT sektor nije u
u značajnom padu, neće ni biti i samo će nastavljati da se razvije u narednom periodu. Tako da moja preporuka svim ljudima koji, to jest ne preporuka, nego jednostavno poruka svim ljudima koji rade u sektoru je da se ne brinu jer će sve doći na taj neki nivo koji je normalan. Očigledno će biti i razloga da razgovaramo o ovoj temi u 2024. godini. Hvala vam puno što ste govorili za Tanju i otklonili neke nedoumice koje su neki imali i podelili sa nama interesantne informacije. Hvala je vama i na pozivu i očekujemo da vidimo šta će se dešavati u 2024. Hvala još jednom. Gost Tanjuga bio je Marko Vučitić sa portala Hello World za IT poslove.